Sofra Sredom je podcast dobrih priča iz Srbije i regiona. Moje ime je Ivan Brkljač, a moj kolega Bogdan Srbljin i ja ćemo svaki srede u Mokrin Hausu ugostiti novog gosta ili gošću iz najrazličitijih sfera našeg društva. Od avanturista i sportista, preko umetnika i preduzetnika, do jednostavno zanimljivih ljudi koji rade cool stvari. Uživajte u podcastu Sofra Sredom, koji se jednom nedeljno snima pred publikom na tremu kuće na Ravnom bregu. Baš ovde, u Mokrinu. Galeb Nikačević jedno je od najprepoznatljivijih lica među srpskim voditeljima. Novinar koji svojim istraživačkim radom pokriće razgovore o bitnim temama, posebno onim koje drugi izbjegavaju. Studirao je književnost, organizovao brojne koncerte i festivale, dok je široj publici postao poznat kroz rad na televizijama Metropolis i MTV Adria. U poslednje vreme prisutan je kao zaštitno lice srpskog ogranka Vajsa, velike svetske medijske platforme koje mu pruža mogućnost izražavanja kroz pisanu reč, kao i dokumentarni video format. U svojoj bogatoj karijeri intervjuisao je mnoge poznate ličnosti, a sada će se naći na drugoj strani razgovora kao gost Sofre Sredom. Pre svega, Galebe, hvala što si došao i dobrodošao. I drago mi je, prvi put, je li tako? Tako je. Pre svega, hvala na pozivu. Baš mi je drago što sam ovde. Prvi put sam u Mokrinu. Prelepo vam je ovaj prostor ovde. Baš sam razgovarao malo pre s tvojim drugarima. Zanima me ceo ovaj koncept, kako je nastalo, kako je napravljeno. Pričat ćemo sve. Baš dobro izgleda. Baš mi je veliko mi zadovoljstvo da sam ovde. Moja supruga je pričala o Mokrinu već neko vreme i stalno je imala tu temu. Želi da poseti, želi da vidimo. I nismo imali kad i kako. I ovaj poziv je legao bukvalno ono, savršeno, i da dođemo i da prespavamo i da se upoznamo sa ljudima. Super. I da, sjajno, hvala vam puno vama. Nadam se da je prvi od mnogih i svi su sigurno svima je drago da si tu. Onima koji slušaju, kako bi sebe predstavio sad? Mislim, što tvoj... To je najveći problem, znaš. Nekako, s jedne strane, mislim da nije fair ni prema jednoj profesiji ukoliko bih se vezao za nju, zato što ja zapravo ni jednu profesiju nikada nisam obavljao savjesno i odgovorno do kraja. Ja sam ti nekako kao turista u životu, znaš, i zanimaju me različite teme, i onda kada me zanima neka određena tema, ja joj se posvetim, baš, ali me to prođe i onda pređem neku drugu. Mogu da se poistovetim s tim. Da, tako da nisam stručnjak, ja mislim, ni za jednu oblast zaista u životu. Studirao sam književnost, to je moja prva i najveća ljubav. Muzika, kultura u najširem mogućem značenju, teorija kulture i ono, svi prateći kulturni, subkulturni, podkulturni elementi, kako god želiš. Ali život uopšte kao takav, ali znaš, ne bih se usudio da nazovem sebe novinarem, ne bih se usudio da zovem sebe autorom, ne bih se usudio da zovem sebe dokumentaristom ili nečim drugim, ali nekako sam od svega toga pomalo. Pričali smo sad pre nego što smo krenuli snimao, kako si u principu počinjao, da ste svi zajedno svi okupljali, gde ste se okupljali? Pa pazi, početci u Beogradu, verovatno kao i bilo gde drugde, su u suštini, nekako to počinje u gradskim krugovima. I... Odakle, kultura se nekada konzumirala drugačije. Da bi saznao nešto novo, morao si zapravo, kao što sam malo prepominjao, da ustaneš, da se obučeš i izađeš iz kuće. Da bi čuo nekakvu novu muziku, morao si da sačekaš radio 9 sreda, ako propustiš, nisi čuo novu muziku. Morao si da odeš i da u klub da bi čuo neku novu stvar. DJ je bio bog. Onaj lik što ti priča preko pesme na radijskoj emisiji, mrziš ga ako govori preko pesme, onda snimamo istu kopiju pesme gde se prvi 20 sekundi čuje nekakav rajski glas. Morao si da odeš u to vreme, pošto pirati su bili svuda, nije bilo originalne muzike, u suštini se kupi, morao si ono ispred SKC-a na Berazu da odeš i tako neka mesta i da izdvojiš neku lovu, da kupiš gomilu neke muzike, što poznate, što nepoznate, i onda to preslušavaš. I onda su bila zborna mesta, pošto nije bilo mobilnih telefona i nikakvih sredstava komunikacije, i onda je prosto postojalo opšte poznato mesto gde se, ne znam, petkom okupljaju reperi, gde se okupljaju metalci, gde se okupljaju ovi ili oni. I onda, u zavisnosti nekako kojoj subkulturi pripadaš, ti svakog petka se zaputiš pa si tamo, znaš. Kogoda je tu, novi ljudi, upoznaš nove ljude, neki stari, bleš sa njima. I život je bio dinamičan na taj način. I prosto to kretanje i ta konzumacija kulture je iziskivala dve stvari. A to su trud i vreme. Danas se konzumacija kulturnih matrica radikalno promenila.
to znači da muzika danas, ono, preko digitalnih otisaka, ne znam, Shazam, čuješ dve sekunde neke pesme, on ti izbaci na streamu nekom, na YouTubeu, na torrentu, ono, čuješ celu diskografiju, znaš, i ti si punker za dva sata, reper za pet sati, metalac za dva dana i prosto ne postoje ta više stilsko-tipološka određivanja. Samim tim ne postoje te kulturološke tačke identifikovanja gde ti uložeš taj trud i to vreme da bi se identifikovao sa nekom kulturom, pa onda sve te nekakve ono, tačke identiteta koje su bile vrlo značajne, koje su nosile nekakav skup vrednosti, danas su manje više samo stilske odrednice, znaš. I onda počeci zapravo se kreću upravo u tim krugovima gde je to tada nekada bilo važno. Mi smo bili grupa nekih ljudi koja je blela po gradu. A čekaj, kažeš, kupili su se reperi ovde, punkiri, da, vamo. Da. Gde si ti išao, gde si ti kretao? Ja sam bio, je li to naša beba? Da, u pozadini to što to je u pozadini je moja čerka. Pa, okupljali smo se, dakle, ja sam najviše blejao na Trgu Republike. Uh-huh. Tu se okupljala ekipa koja je slušala rap i koja je vozila skate. Uh-huh. To je tad bilo tako, ono, punkiri su bili u manježu. Nažalost, u to vreme su strašno bili popularni skinheadsi i ono, ta ultradesničarska kultura je tad postala tih poznih 90-ih, oni su bili ono, prodavnica preko puta pravnog fakulteta, bilo ih i dole kod SKC-a, studentski park, onda na platovu ispred Filozofskog su bili ekipa koja je vozila roške, koja je slušala elektronsku muziku, tu je u blizini bio taj klub Industrija i ono, tako smo se delili, mislim, nije to bilo kao ono, granica povučena. Da, znaš, kao nek crno-belo podeljeno, svi smo se kretali kroz jedno, transgresirali kroz ovo i kroz ono, ali nismo pravili velike izlete, to je istina. Zato što kao kad imaš, ne znam, 100 dinara da kupiš jedan album, hoćeš li kupiti nešto za što nikada nisi čuo do tada u životu i što je eksperiment, a to su ti jedine pare, ili ćeš kupiti muziku koju već poznaješ i kao samo novi album iste grupe. Tako da smo se to stilski, tipološki, smo se kretali kroz te smerove i nekako krajem 90-ih, posle bombardovanja, posle pada Slobodana Miloševića, početkom 2000. godina, ta 2001. pojavila se nekakva nova energija. Mm-hmm. I to smo baš komentarisali isto malo pre, bilo je strašno mnogo entuzijazma. Znaš, verovali smo u te demokratske promene, u to da zaista dolazi neko bolje vreme. Ali isto tako nije bilo nekakvih pravih prilika i onda smo imali tu energiju s kojom nismo znali šta ćemo. Baš je bilo mnogo te energije i onda svi ti ljudi koji su se tako okupljali po gradu počeli su nešto da stvaraju. Znaš. I svi nekakvi danas već pop kulturni fenomeni kao što su Bad Copy, Prti BG, ne znam, Marko Nastić, ovi, oni, to je sve neka muzika i neke grupe koje su nastajale baš tada, ranih 2000-ih, tu na tom potezu u centru grada. Mm-hmm. Većina ljudi koja tebe zna nekako, mislim, bar ja počinjem iz svog, znamo te nekako sa MTV-a, sada sa Vice-a. Da. Ono što mene baš interesuje, ti znaš, ono, da tako dve neke medijske, u tom trenutku MTV zaista oblikuje našu kulturu donekle. Bio je tu u zalasku polako, ali jeste, ali, bio je važan tada, da. A Vice je sada tu nekako na nekoj okosnici. Vice je novi MTV. Ali kako raditi u te dve različite medijske kuće koje imaju u stvari lokalnu ispostavu, ali su deo neke veće globalne priče? Ili ko je tu? Pazi, postoje ogromne razlike između te dve kuće, zato što MTV je bila franšiza. Pada mi, brate. Da. MTV je bila franšiza. I funkcionisala je po principima franšize, s time da MTV kada se pojavio, bio je taj takozvani MTV, taj, kao, oni to zovu 1.0, znači kao prva verzija MTV-a koja je bila tamo 82. godine, koji je bio jedna jedina MTV stanica. Onda se pojavila MTV druga verzija, to je kao američki MTV i onda ostatak sveta. Pa se onda pojavila treća varijanta MTV-a, koja se pretvorila u regionalne, ono, nemački MTV, francuski, znaš, to različite zemlje sveta. I onda se pojavila ta četvrta verzija. Četvrta verzija je ta u koju sam ja uleteo, nakon koja se sve ugasilo. A to je bilo da će sve MTV stanice van Sjedinjenih Američkih Država biti iste. Mm-hmm. I sećam se da je tada nekakva glavna dizajnerka ili kreativna direktorka MTV-a dala otkaz tako što je poslala svim zaposlenima na celom svetu u svih 200, ne znam, 30 i koliko kancelarija, ono, mail sa McDonald's znakom i kao mali TV, ono, znaš, na sa strane. Uf. I problem je u tome bio što je to početak formatizacije muzike. To je ono sa čime se suočavamo danas kada, recimo, slušamo radijske stanice. Znaš, nemaš zapravo diverziteta, nemaš drugačijosti na radiju. Na radiju imaš, ono, ne znam, 20 istih pesama koje se vrte po ceo dan u krugu tim
heavy rotacijama, ono, i to, sad te rotacije su posebna priča. Ali, a što misliš recimo da je to tako? Konkretno, primjer, zašto u Srbiji ne postoji usko vezana stanica koja je vezana za regije? Nemam pojma. Zašto misliš da ne jednostavno zato što, nema... Prosto zato što ono, ne postoji biznis model po kojem bi to bilo isplativo. Prvo, s jedne strane smo užasno malo tržište. Dobro. Tako da jedna stvar je kada imaš u Americi 7 miliona ljudi koji bi slušali samo to, ovdje imaš 7 miliona ljudi ukupno za sve. Znaš, tako da, ovaj, to je s jedne strane, a s druge strane, prosto u kulturu se nije ulagao novac. Znaš, u Srbiji se godišnje 0,5% budžeta godišnje izdvaja za kulturu. Znači 0,5. Od čega 80% novca ide na održavanje ono, postojeće infrastrukture. Postojeće infrastrukture, to jest plaćanje struja, komunalije i tako dalje. Samim time, ono što su bili kulturni centri ili sile osovine mladih i što bi trebalo da su kreativne dinamike u našoj zemlji, prosto su prestale to da budu i svode se na rentanje prostora zarad koncerata, a s druge strane ti isti prostori po svojim statutima se uglavnom vode kao kulturno-obrazovne ustanove, što znači da imaju slične statute kao škole i onda ne mogu recimo da drže šankove da prodaju pića i nemaju ni mogućnost zarade. Svi su se pogasili kroz ovakve onakve ono, procese, to je sad već druga tema i na kraju u Beogradu imaš samo Dom omladine koji opet, nažalost, ne proizvodi ništa. Dobro, ajde, a kako je sad, koja je kontra tu Vajsu? Znači, kako izgleda rad u Vajsu? Da, pa rad u Vajsu izgleda drugačije zato što nismo na tom principu franšizirani, nego je to više nešto što, sad kao izvinjam se zbog svih nekih ono, stranih izraza anglicizama i da. To prosto tako mi je lakše, komuniciramo stalno tako. To je nekakav content pool, dakle, to je nekakav zajednički sadržaj koji je u razmeni konstantno. Što znači da mi ne plaćamo, ne tražimo nekakve posebne dozvole za uzimanje njihovog sadržaja, samim tim to važi i za naš sadržaj također. Što znači da veliki broj naših autora, ovaj, sve što radimo, sve što je značajno se prevodi automatski na engleski i odlazi u taj nekakav bazen u kome se sadrži kao svi sadržaj iz celog sveta, u kome također postoji određeni softveri, CMS-ovi, kao na osnovu kojih se vidi šta je kako čitano, gledano, popularno, kakvi su sadržaji. I onda kada te nešto zanima, ti lako možeš da pronađeš i onda iz bilo kog dela sveta to nešto da uzmeš. Samim time, čim se ta platforma pojavila, veliki broj naših autora se automatski pojavio ono, u Japanu, u Meksiku, u Francuskoj, u Španiji. Znaš, prosto... I jedan od njih si ti, jel tako? Između ostalog, da. I samim tim, to je jedna... strašna mogućnost razmene i odlična odskočna daska za ono, nekakve CV za odlazak dalje. I s druge strane u CV-u ti stoji da si radio za Vice, a ne da si radio za Vice u Srbiji. Znaš, prosto velika je razlika u tome. Kada odeš na globalne njihove YouTube kanale koji imaju 10 miliona subscribera i tako dalje, ti ćeš tu videti sadržaj Srbije i toga ima dosta. I tu su svi komentari na engleskom jeziku. Znači, naš sadržaj, naši ljudi uspevaju da prodru nekako međunarodno tržište i s druge strane, bez nekakvih preteranih poteškoća, mi sav sadržaj koji inostranstvo nudi, koji ceo svet nudi, možemo da dobijemo ono, free of charge. Da. I samim tim dolazi do te kulturne razmene koja je užasno važna i to je ogromno bogatstvo, ovaj, posebno u ovom medijskom pejzažu koji imamo danas, znaš, na televiziji pogotovo. Tako da na MTV-u toga nije bilo. Znaš, na MTV-u je bilo 80% formatizovanog sadržaja. Evo ti, ne znam, ono, Paris Hilton reality, evo ti Jersey Shore reality, evo ti Pimp My Ride. To ide u toko sati tada, samo staviš srpski prevod, kraj. I imaš mali prostor da staviš domaću muziku, što je opet jedna velika tema zašto je to problematično, jer mi nemamo standarde na osnovu kojih se meri popularnost određene muzike. To je sada jedan ceo novi spektar zbog kojih je MTV imao velike probleme, jer šta znači popularna muzika i koja, po znacima navoda, zaslužuje da se plasira na MTV-u i da to bude nešto što zaista priluči velike broj ljudi. Dobro, i kako se to u MTV-u biralo? Recimo, ako kao, možeš to da mi kažeš, a recimo kako funkcioniše urednička politika Vajsa na sa druge strane? Ovaj, urednička politika Vajsa je s druge strane mnogo slobodnija. Dobro. Dakle, recimo, ko kreira? Mi imate urednika? Imamo, ja sam kreativni direktor. Dobro. Imamo glavnog i odgovornog urednika, imamo direktorku, imamo web urednicu, imamo news urednicu, ali zapravo mi svi svaki dan sedimo zajedno i manje više celokupan sadržaj zajedno kreiramo.
svako se pita, svako može da kaže, svako može da kaže, e, mislim da to nije okej, okay. Ako kaže neko to nije okej, okay, to onda neće biti ovaj, pušteno ili ćemo naš preispitati zbog čega se to dešava. Znači, tako izgleda ono što mi vidimo recimo na portalu, da. To je neka kolektivna odluka nekog tima. Tako je, svi imamo uvid u sav sadržaj. Uh-huh. Dakle, svi imamo uvid u sav sadržaj i svako ima slobodu i osjeća da ima slobodu da se izrazi. I s druge strane, ono što mislim da je važno, svako ima pravo na grešku. Dobro. To mislim da je beskreno važan deo procesa stvaranja svakog čoveka i posebno mladima danas. I ono što nam je isto beskreno važno jeste da nije toliko bitan, ako je uopšte bitan, recimo CV ili, znaš, ljudi me pitaju, kako mogu da pišem za Vice, kako mogu da uradim ovo ili ono, i im kažem, pa, brate, pošalji mi mail i daj mi nekakve tri teme koje su ti zanimljive i u nekoliko rečenica mi obrazloži zašto i kako bi to obradio, znaš, i ukoliko mi se, ono, svidi neka od tih, kažem, ajde, probaj ovo da uradiš, ako je to okej, objavi se, čovjeku se plati, i kraj. Ne moraš da imaš nikakvu školu, ne moraš da imaš, znaš, tako da, to je ono što mi zovemo negde novinar 2.0. Danas, da bi bio ne samo konkurentan na tržištu, nego da bi prosto bio u toku sa vremenom, ti moraš negde da budeš savremeniji tip osobe u koje stvara. Ti moraš da znaš i da snimaš i da se pojaviš pred kamerom i da malo montiraš i da koristiš društvene mreže i da radiš više stvari istovremeno. Ne moraš sve da ih radiš savršeno. S godinama rada, a dovoljno godina radim ovaj posao, naučio sam da je mnogo važnije da imaš osobu koja želi da radi i sa kojom može da se radi. Šta ta osoba zna je manje važno, naučit će. Znači, naučit će. Nijedan posao nije to nuklearna fizika, nauči se. Znaš, stvarno te nauči. Ako te zanima nešto. Ako te zanima i ako si spreman da radiš, vrlo lako se nauči. Znaš što me zanimalo isto u nekom od YouTube, ne znam, klipova si dobio neke kampanje protiv nasilja na društvenim mrežama, gde si ti, u principu, dao primere kako ljudi prema tebi. Da, mislim, sećam toga, to je neki centar, ja sam radio, tako nešto, da. A sad si pre par minuta pomenuo gde su se skinheadi okupljali i to izgledalo. Znam gde ideš. Ne, ali kako da, naravno, da. Ali mislim da to je jako bitno i tu i nakon toga ima neko drugo pitanje, ali kako se danas manifestuje recimo rasizam u Srbiji? I kako si ti to na svojoj koži osetio, šta se, koje su, mislim... To je dosta komplikovano pitanje, znaš, zato što rasizam, odakle početi? Dakle, onaj najbanalniji, najprostiji rasizam na prvu loptu gde su, znaš, neko te vidi i ne znam šta uradi ili kaže, to je nešto sa čime se vrlo rano sretneš u životu, nešto što vrlo rano naučiš da hendluješ, nešto što vrlo rano prevaziđeš i nekako, znaš, ukoliko neko nastupa danas na taj način, zaista ni na koji način ne može niti da me povredi, niti da me ono tangira, dodirne, prosto je to banalno i nešto što prevaziđeš ono u formativnim godinama, tamo u tinejdžerskom periodu, najkasnije. Ali postoje i drugi nivoi rasizma i diskriminacije, rekao bih diskriminacije pre svega. Imaš afirmativnu diskriminaciju, recimo. Znaš, afirmativna diskriminacija je kada te neko favorizuje, voli ili smatra da si nešto postigao zbog određenih atributa koji, znaš, prosto nisu tvoje osobine niti oslikavaju tebe kao ličnost ili tvoj trud. Znaš, kada sam se zaposlio, ne znam, na MTV-u, na konkursu među 3.500 kandidata, ljudi su rekli, pa Melez, naravno, kao ti prepoznatljivi, si, to je to, kao, znaš, naravno će tebe zaposliti. To što sam možda jedini umeo da držim mikrofon na tom prokletom konkursu i što sam imao 6.5 godina radnog iskustva i što sam zapravo se iscimao, ono, ko konj, razumeš, da bi bio tu gde jesam, to više nije važno, znaš. Postoji u građenju međuljudskih odnosa takođe dosta tih nijansi koje su prosto, posebno u tim formativnim godinama, znaš, ono, to sam stalno pričao kao foru, ali zamisli sad da ti i ja imamo 13-14 godina i, znaš, da se neke dve devojčice zaljubile u tebi i mene. I onda pita, znaš, tu jednu kao zašto si kao zaljubljena u Ivana i onda ona kaže, ja ne znam, sluša tu muziku, igra fudbal, oblači se ovako, znaš, ta god je u tom periodu važno. Znaš, a onda pitaš ovu drugu, zašto si kao zaljubljena u Galeba? Melez, kraj. Znaš, odnosi ostaju na površini. Znaš, pola tih devojaka nekih je mislilo da mi je Galeb nadimak. Znaš, niko se nije dovoljno potrudio da i da sazna da ništa, razumeš, od toga. S druge strane,
Pored toga, postoje sada, znaš, i odnosi koji su mnogo dublje ukorenjeni u društvu, koji su negde rodno zasnovani, znaš, jer ja imam prijateljice s druge strane koje su imale radikalno drugačije iskustva od mene samo zbog toga što su žene. Znaš, postoji jedna druga vrsta diskriminacije koja je prosto puko neznanje. Znaš, ti kada se nađeš u nekoj sredini gde se srećeš sa ljudima koji možda nisu putovali, nisu videli, nisu se upoznali, dolazimo do toga da, znaš, nije možda svako nužno neko ko diskriminiše, rasista, ovakav ili onakav, nego prosto se sreće sa nečime što mu nije poznato. Onda ti si dužan da napraviš mali otklon i da, znaš, ono buffer zonu jednu gde ćeš da pustiš malo, pa nakon 2-3 dana ljudi kad skapiraju budu okej i onda shvatiš, okej, samo im je bilo nepoznato, nije ovde bilo nikakve namere. Da. Oni koji nastave sa istim matricom ponašanja, onda pričamo o nečemu drugom. Da. Ali, ali s druge strane, opet kažem, to pitanje je mnogo kompleksnije dalje, znaš, zato što posebno sa danas su sa razvojem savremenih tehnologija, sa uticajem pop kulture sa zapada koja dolazi, jer slobodno možemo da kažemo Amerika je svet osvojila muzikom i filmom. Znaš, nije, znaš, ceo svet priča engleski. I Coca-Colom. I Coca-Colom, da. I onda postoje nekakvi kolokvijalizmi koji ulaze u našu kulturu, koji su u potpunosti očišćeni onog dubljeg značenja koje imaju na izvorno mesto dakle su došli. I onda fraze i izrazi koje ljudi koriste, ono, crnja, ovako ili onako. Ovde se koriste po principu kulturne apropriacije. Znači, kao nekakva estetska, kao nekakav estetski ukras ili kao nekakva floskula, kao nekakav kolokvijalizam koji apsolutno nema težinu značenja koju ima, ne daj Bože, tako nešto da izgovoriš u Americi, ideš u zatvor. Znaš, i onda postoje te probleme u relacijama načina razumevanja prosto nekakvih popkulturnih fenomena i onda se dešavaju apsurdni spojevi, spojevi nespojevo, gde ćeš ti vrlo lako imati, na primer, hip-hop izvođače koji su ultradesničari. Znaš, da. Ljudi koji mrze, ono, ne znam, muslimane, a kao 90% tih repera iz Amerike su svi muslimani, koje oni slušaju. Znaš, mrze američki imperializam, celokupna kultura i stil oblačenja im je preuzet od američke pop kulturne scene. I, i sve su to nekakvi čudni spojevi, posebno na internetu, posebno danas, i onda više nije lako ni prepoznati, niti zaista biti siguran da li je to što vidiš to ili si ti umislio. I vrlo često imaš te sive zone. Jesi nekad bio nebezbedan zbog toga? O, da. Mislim, da. Pazi, nisam već dugo, znaš, Beograd je sada vrlo, vrlo bezbedan grad, posebno što ja više nisam onaj mali crnja, nego sam sada on iz TV-a. Da. Ali 90-ih je bilo, da, 90-ih je bilo baš, baš dosta. Posebno to vreme kada su bili ti skinsi. Sećam se u periodu, recimo, 97. kada je mali Dušan Jovanović ubijen u Beogradskoj ulici, baš ta ekipa koja je blejala ispred te prodavnice kod pravnog fakulteta, taj mali, ja smo bili isti godina. Ja sam tada imao 14-15 godina isto, pa sam imao ono, dva puta, evo baš s jednim prijateljem, pozdrav za mog drugara Miloša Lukovića, kada smo zajedno dobili batine, zato što sam ja Čamuga, a zato što se on druži s Čamugom i šta ću ja u njegovoj školi, znaš. To je bilo na Kalemegdanu. Mislim, bilo je ono sijaset slučajeva, ništa, ono, da kažem, zaista ono, pretarano ozbiljno, sve je bilo na tom banalnom nivou, a posle je, znaš, bilo na drugim nivoima, na primer, vrlo često sam ja bio diskriminisan u tim formativnim godinama u periodu srednje škole, na primer, kao što su romska deca diskriminisana, znači na isti način bio sam stavljan u isti koš, prosto, znaš, ali ne bih mogao da kažem da se to nastavilo. Bilo je više afirmativne diskriminacije posle, sada manje više, na sad više ne znam ni kome prepoznaje, kome ne prepoznaje, pa onda ne znam ni šta da mislim. Da. Sad sam ono sa ženom i decom, ne izlazim nigde. Sad nema diskriminacije. Ali evo, to vezano da si se osetio nekad nebezbedno i sad u nekim ranijim intervjuima ti si pominjao da si se u principu sada tvoj postao ono što bi ti rekao da se zove iskustveno novinarstvo, je li tako, ili nešto čime se baviš, je li? I sad, za one koji koje možda nisu gledali, ti si ono, i probao vasku, i visio na kukama, i ono, da. Bio sa krimčarima, da. Znači to su, ko ne zna, neka pogleda tvoje emisije i zaprati, nego zanima me da li tu, u tako nekim momentima, u tvom poslu si se osetio nebezbedno, ili si mislio da si blizu neke tvoje crvene linije,
Da li je bilo nešto u tim nekim iskustvima koje, ti si, znaš, sa dilerima isto... Da, na, pazi. Šta je ti neke te situacije kada si bio u fuzonu, šta radim, koji kurat, šta se dešava da. I ovo mi ne treba i da si se ono malo umazano? Pa, sa Dunava je bio taj moment, prosto nisam znao. Na kraju to zaista nije bilo ništa, ono, desi se robna razmena, ali ovaj, koju oni nazivaju, koja se pravno, formalno naziva piraterijom, jer svaka ilegalna aktivnost na vodi je piraterija. Da, da. Dakle, ako ti pijan voziš čamac, ti si pravno, formalno pirat. Tebe policija ako zaustavi, ako ti napišu kaznu, ako ti oduzmu, ti si pirat. Znači, tako, ako želite, budete pirati. Ne preporučujem. Nikome ne preporučujem da bude, ali pravno formalno jesi. Ovaj, samo što to funkcioniš na drugim nivoima. Prvo, za svaku priču ti radiš nekakvo istraživanje. Znaš, nekakav, ovaj, nekakvo istraživanje, upoznaješ negde sa temom. I ono što je najvažnija stvar za svaku priču tog tipa jeste nešto što se zove fikser. Mm-hmm. Dakle, ti gde god da ideš, šta god da radiš, ti moraš da imaš fiksera. Čovjek od poverenja. Tako je. Znači, to je neki lokalac koji ima određenu uživo, određenu reputaciju na tom lokalu, neko ko može ti garantuje određen stepen sigurnosti i bezbednosti ovoga ili onoga. Mm-hmm. Ti onda zajedno sa tim fikserom ideš uvijek u obilazak terena. Mm-hmm. To je isto važno. Znači, ti na obilasku terena upoznaš ove one ljude. Na kraju krajeva upoznaš i sagovornike, ukoliko su ljudi koji će biti sakrivenog identiteta ovoga ili onoga, tebi je beskreno važno da premostiš to poverenje. Mora da se stvori nekakav odnos poverenja i onda na kraju je uvek ono kad me ljudi pitaju što bi neki dealer želeo da razgovara sa tobom, ja ljudima uvek kažem nemoj nikada da podcenjuješ ljudsku potrebu da ispričaju svoju priču. Svako želi da ispriča svoju priču. Stvar je samo u tome kako ćeš ti da pronađeš način pravi da se ta priča ispriča. I kada se stvore te nekakve tačke povezivanja komunikacije na više nivoa, osti se jedna opšte osjećanje sigurnosti i kao koordinacije i organizovane se stvari i takođe na kraju svega toga postoji jedan, to mi zovemo ovaj, procena rizika, imaš dokument kojim se popunjava procena rizika i ima jedan pravni aspekt u kojim se uvek bavimo, kako mi da se zaštitimo kao novinari ukoliko bude bilo nekakvi, ne znam, poziv od policije ili naš, ukoliko bude nekakvi, kakvi smo sa emitovanjem, sa zakonima o emitovanju i tako dalje. Kakve su naše obaveze? Šta je kao checklista koju prolazite spred svakog takvog nekog? Pa da, znaš, mislim, za svaki projekat ide individualno, jer opet kod nas, kažem, stvari nisu tako striktno regulisane kao što je to na zapadu i onda ti kao novinar vrlo često imaš metu na leđima, ovaj, prosto zato što je novinarstvo kao profesija, s obzirom na to što nam se sve dešava u posljednje vreme, apsolutno diskreditovana i nalazi se na najnižim granama od kako novinarstvo kao profesija postoji. I ono što je problem sa time jeste što se to uvuklo negde kolokvijalno u narod i ti kada u narodu kažeš si novinar, tebe sad više niko ni ne šljivi 2%, to nema nikakvu težinu. Kada nemaš ljude koji stoje tebi da ti čuvaju leđa, kada nemaš javnost da ti čuva leđa, onda znaš, se nalaziš u problemu. I volao bih posle da se dotaknemo teme novinarstva, ali samo bih volao možda još jedno podpitanje vezano za ovu, da kažem, prošlu temu, da li je postojala neka priča koju si ti želeo da ispričaš ili uradiš, a da je prelazila neke granice ili Vajsu ili tvoja lična? Postoji puno priča, ne bih ih otkrivao zato što ne bih da mi ukradu. Ovo, ne, ima zaista odličnih priča, velikih priča, važnih priča, ali oni nažalost iziskuju, to je sada jedan problem ono, prekarijatskog rada, to su teme za koje je potrebno vreme i ovaj, novac. Da. Znači, sredstva i vreme su neophodni, koje, nažalost, u uslovima u kojima živimo nemamo. I jedini razlog zašto te teme ne mogu da budu urađene jeste zato što nemamo dovoljno vremena za istraživački rad, nemamo dovoljno resursa da taj istraživački rad pokrijemo i nemamo dovoljno ljudi da pokrije sve te resurse. Tako da, eto, to bi recimo bili ključni razlozi zašto neke teme nisu videle svetlost dana. Ali nema ništa što bi mogao kažeš, ovo je nešto što sam hteo da radim, međutim, zbog mojih standarda ili zbog standarda moje kompanije, to nećemo i nismo uradili. To nemamo, to zaista nemamo. Dakle, stvari u tome, ti izneseš temu, raspravljamo kako tu temu možemo da obradimo. Nikada ne počinjemo toga, ovo nemamo, šta će nam ovo? Ne, mislim kao možda ste došli do kraja, neko kao imali ste ideju, išli ste u razradu nekog koncepta i onda shvatili ste da se Srbiji... to krši sa vrednostima nekim vašim ili ličnim ili kompanijskim. Svaka priča je vredna toga da bude ispričana. Ti treba pronađeš način na koji ćeš da ispričaš. Znači, nikada nije u pitanju toliko ono šta ti radiš, koliko je motiv sa kojim to radiš, koliko pokušaš da spočitaš nekakve vrednosti u koje ti veruješ, kakve god one da su, to prema mom mišljenju nije nekakav dobar rad.
prosto to je ono što se mi trudimo da radimo. Dakle, mi obradimo temu, ne donosimo zaključak. Dobro. Znači, mi ne donosimo sud, ne donosimo zaključak. Snimali smo i ono, ultradesničare i fašiste, i snimali smo i ultralevičare i komuniste, snimali smo i ono, ljude sa svih spektra i svih slojeva, ovaj, svih od kriminalnih miljeja ovoga onoga. Jedan od ključnih razloga zašto su nama ta vrata bila otvorena jeste zato što su znali da mi tim temama pristupamo tako što ih ne osuđujemo. Da. Jer ljudi, ako ti njih osuđuješ, naravno, a priori ti zatvaraju vrata, onda možeš da naiđeš na prepreku. E sada, tvoje samo da ta priča bude izbalansirana tako da pružiš što je više moguće podataka na osnovu kojih će gledalac moći da donese nekakvu odluku. Biti potpunosti objektivan je nemoguće. Da, naravno. Ali eto, kad pričamo o tim nekim temama koje su ili bile obrađene ili neobrađene, koje misliš da su, recimo, da, mislim, sigurno da postojali iz tvog ugla tabu teme u, u našem društvu? Šta je ono nešto što čemu mi ne možemo da pričamo ili, ili jednostavno se... Mi zapravo ne možemo da pričamo vrlo jednostavnim banalnim temama, a kamoli nešto drugo. Znaš, kod nas je mentalno zdravlje tabu tema, kod nas je... To je recimo jedno od onih koje ja mislim da je prva. Znaš, kod nas je seksualno zdravlje, ono, tabu tema, seksualno obrazovanje u odgoju, uzrast je tabu tema, kod nas su tabu teme sve što ne spada od nekakvu paradigmu takozvanih vrednosti. Tu dolazimo do problema takozvanog identiteta i onoga što se naziva istorijski revizionizam i nešto što se naziva politički spin. Znači, te stvari zajedno nekako deluju na to da se formira jedan skup paradigma određenih vrednosti koja kada se nađe na jedno mesto kaže, aha, ovo je Srbin. Znaš? Da. I mislim da tu nastaje osnovni problem. Jer sa raspadom Jugoslavije bilo je potrebno naći nekakvo šta znači biti Srbin neko danas, sidro, a da se razlikuje od, ne znam, Bosanca, Hrvata, ovoga ili onoga. I, znaš, tebi vanzemaljac jedan sad kad bi pao s Marsa i ovaj, otvorio dnevnu štampu, on bi pomislio da drugi svetski rat i dalje traje, da je pobednik neizvestan, da mi nismo sigurni ovaj, ko je neprijatelj, znaš, da li kolaboracionisti, da li četnici, da li komunisti, znaš, ti, mi dalje živimo u mitu nekakvoj velikoj istini za Drugog svjetskog rata. Da ne, idemo dalje. I ovaj, šta onda znači biti Srbin u tom slučaju? Šta znači? Da li, znači, da li Srbin znači biti, ne znam, pravoslavac, heteroseksualac, koji, ne znam, ono, mrzi zapadni imperializam, ovo ili ono? Znaš, ti ako postojiš stvari na taj način, sve što izlazi van tog okvira je tabu. Znaš, ti ako u tom slučaju hoćeš da govoriš o, ne znam, gej pravima, ti možeš da imaš potencijalni problem. Ti ako hoćeš da govoriš o nekakvim levim idejama solidarnosti, o nekakvim identitetima van srpske nacionalne jedinice, ti onda imaš problem. Znaš, ti, mislim, govorimo na jednostavnim stvarima, a kamoli nešto dalje od toga. Tako da, kažem, ono, dešavaju se različite reakcije, ljudi različito reaguju i to je ono gde onda ti dobijaš određene etikete, mislim, koje dobijamo svi mi koji radimo određeni posao i kada, znaš, ne popuštamo takvoj vrsti ovaj, pritiska i kolokvijalizama. Dobro, i sad, jesi ti deo NUNC-a? Ne. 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 Ja nisam deo ni jedne organizacije, ni jednog udruženja. Nikada nisam bio. Dobro. Ovaj, mi sad tu, mi cipu, na nekako, mislim da je, ja nekako smatram da je dužnost novinara da upravo te neke teme otvaraju bilo ko iz svog ugla, pazi, te neke tabu teme. Vrlo jednostavno. Ukoliko ne razgovaramo o stvarima koje su važne i o kojima ne sme da se razgovara, onda ne radiš novinarski posao, onda radiš PR. I to je upravo ono što sam te da te pitam. Kako ti vidiš, mislim, jasno mi je koje je tvoje mišljenje i koje je vjerojatno mišljenje većine nas o stanju u novinarstvu u Srbiji danas, ali ima li nekog, bar iz tvog ugla, puta van tog nekog beznađa? Puta uvek ima, nije problem u tome. I da li misliš da li si optimističan povodom toga? Nije problem u tome da li put postoji. Da. Problem u tome ko je spreman tim putem da ide. I jel ima ko je spreman? Ima ko je spreman. Dobro. Ima ljudi koji su spremni. Problem je u tome što mi živimo u jednom vrlo zatvorenom medijskom sistemu, u jednom, to je sad onaj deo vreme spina, u kojem ti nemaš medijske slobode i nemaš izvore informisanja kojima možeš da veruješ. Dobro. Znaš, a s druge strane, na internetu imaš talase trendova koji izbiju na površinu, ali ti ne možeš više da znaš ni da li njima možeš da veruješ, šta je to pouzdano, šta nije. Jer nemaš nijednu sigurnosnu tačku
koja je nekakav izvor za koji možeš sa sigurnošću tvrdiš da ovo je apsolutna istina. Dobro, evo Vice, na primjer, ima neki kredibilitet u tom polju, tako? Da, u nekim poljima imamo kredibilitet, prosto u nekim nemamo zato što nemamo resurse da ga imamo. Znaš. I kako naprimjer, recimo... mi se trudimo da se bavimo newsom, vestima, što više možemo, ali mi prosto nemamo redakciju vesti, mi imamo dve osobe koje se bave vestima, a redakcija vesti broje da. Ono desetine ljudi, reportažna kola, znam, mislim, infrastrukturu, vreme i novac, ali koji mi nemamo, ali se trudimo koliko možemo da pokrivamo sadržaje koje možemo. Dobro, i kada govorimo o novcu konkretno, i opet je to u mom nekom modernom, mislim, internet svetu je koliko klikova, koliko viova. Kako se vi recimo tu kotirate komercijalno? To je užasna matematika. To je užasna matematika i to je, ja mislim, jedan od ključnih problema u svetu medije i novinarstva danas, za koji se, ono, nadam da će nekako taj poslovni model da se prevaziđe u skorije vreme. Dobro. Za one koji ne znaju, problem je u tome što sekunde kada je neko kliknuo na naslov je trenutak kada je čing čing love leko. Šta se iza tog naslova nalazi, to više nije važno. Može da bude ono error 404, nije važno, lova je legla. I ovaj... Ali vi recimo ukoliko imate ono koliko ljudi provode, mislim imate statistiku koliko ljudi provode na vašem sajtu, koliko na posebnoj stranici, koliko stranica klikću, vi da, možete ne da koristite možemo... tu metriku da reklamirate nekim oglašivačima, kažete hej, pogledajte. Razlika je u tome što ovaj, mi svakako nemamo saobraćaj kakav na primjer imaju mnogo veće medijske kuće. Znaš, znači ne znam, recimo najpoznatiji medijski portali. Da, okay. Znaš, da ih sad ne imenujemo. Oni za sat vremena u toku jednog prepodneva naprave veći promet sadržaja nego što mi napravimo za mjesec dana. Tako da finansijski mi apsolutno tu ne možemo da se borimo. Ono gde mi možemo da se borimo jeste određenim kredibilitetom koji stvaramo i određenom reputacijom koju imamo. I to je nešto što se zove snaga brenda. I onda se za tebe vezuju drugi što komercijalni, što nekomercijalni partneri koji bi da budu deo priče koju ti gradiš. I onda tu nekako pravimo nekakvo zajedništvo u kojem je moguće operisati na ovaj način i ono što je takođe beskreno važno jeste imati nekakav televizijski deal, jer tu je isto, ono, to je dosta dobar komercijalni izvor prihoda. Ali kažem ti, znaš, sam internet u Srbiji još uvek je vrlo, mislim svuda generalno, ali je dosta problematična stavka i kako ga monetizovati i kako sebi obezbediti sredstva za život. Kao što, na primjer, ljudi žive u zabludi da, na primjer, youtuberi zarađuju ogroman novac. Nažalost, youtuberi ne zarađuju ogroman novac. Dobro, neki zarađuju. Ali ga ne zarađuju od klika. Dobro. To je ono što je važno, znaš. Zato što, mislim, kod nas, zato što je naše tržište još uvijek siromašno vezano za to. Ti, ako pa, si youtuber negde, mislim, sve zavisi od cene klika na kraju kraja. Tako je, za one, mizerna, ali... tako je, za one koji ne znaju, svaki klik dolazi iz određene zemlje i to se zove CPM, takozvani cost per mile. Da. Iz koje zemlje klik dolazi, taj klik nosi određenu novčanu vrednost. Za primjer, radi klik u Americi je 10 puta vredniji od klika u Srbiji. S druge strane, klik koji donosi novac je takozvani monetizovani klik, na klik na kojem ti izlazi reklama, što znači da otprilike 30% svih klikova je monetizovano. I onda kada se uračuna CPM iz Srbije, proseka radi, na primjer, sada lupetam, ali otprilike na milion klikova zaradiš 300 evra. Znaš, to je smešna cifra za uložen trud i za broj, za količinu saobraćaja koja se nalazi. Ono čega se uzima novac su neka sponzorstva ili... Tako je, sponzorstva ili kako je popularno zovu endorsementi. Da. Dobro, praktično naglasio si da ne želiš da nam kažeš koje su neke sledeće teme koje planiraš da uradiš. Ne, pazi, mi imamo puno tema koje mislim, ne možemo da kažemo prosto zato možda što... Možda kažeš nešto što je u pipeline, ono, kao što se pipeline, spremamo, sad pa, ću ne, za nelj dan izaći. Ono što je moj fokus u poslednjih nekoliko meseci jeste muzika. Spremili smo muzički serijal, dakle imat ćemo 2 meseca samo muzičkih dokumentaraca. Koji će se fokusirati na neke lokalne ili regionalne ili nešto? Sve lokalno. Sve lokalno. Lokalni sadržaj je beskreno važan. Ono, znaš, o Kanye Westu, koga zanima, pročitat će pre nego što ja napišem na stranim portalima 20 puta. Da. Stvar je o tome da se bavimo lokalnom zajednicom, jer...
Kad kažeš lokal, šta to znači? To BG, Srbija, region, Jugoslavija? Region, prosto ovo govorno područje prvenstveno. Mm-hmm. I kultura koja nam je svima zajednička. Razlika je u tome što, ne znam da li si primetio, ali o muzici je prestalo da se govori. Muzici je odavno prestalo da se govori. Prvo su iz štampanih medija nestale recenzije. Potom su počele polako da se gase top liste nekakve, a to je tek problematična stvar, te top liste. Da li si znao da od kraja drugog svetskog rata, dobro, od 1945. godine na ovamo, nikada, niti jedan jedini put nije postala tržišno relevantna top lista u Srbiji. Nikada. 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 Nijednom. Nijednom. Na osnovu čega onda mi merimo šta je popularna muzika? Znaš, to je ogroman problem. Na osnovu čega se formiraju pop vertikale, na osnovu čega se onda formira alternativna kultura, na osnovu čega se dele i na koji način, da ne počinjemo tantijenima za autorska i srodna prava i tako dalje. To su veliki problemi. Danas je to lagano trending na YouTube-u i to je to. Da, ali ti u Srbiji, ali ti u Srbiji, ti u Srbiji, ti u Srbiji, tebi se YouTube ne računa kao merilo popularnosti preko Sokoja. Znaš, tebi, ti imaš samo jedan streaming servis preko jednog mobilnog operatera, što je niša koja je zanemarljivo mala tržišno posmatrana. Znaš, prenosači zvuka se ne prodaju. Kako se deli novac? Na osnovu čega mi određujemo što je popularno? I onda, s druge strane, postoji drugi problem. To je da otkako postoji to neko tržište, ti imaš medijsku kuću koja ima svoju izdavačku kuću. Mhm. Počevši od RTS-a koji ima svoje, 92-ke koji imala svoje, Pinka koji imala svoje, IDJ koji ima svoje, Grand koji ima svoje, svaka medijska kuća ima svoju izdavačku kuću. Šta se onda vrti na svako favorizuje svoje. Svako favorizuje svoje izvođače i negativnu selekciju prima izvođačima koji nisu kod njih na izdavaštvu. Šta to stvara? To stvara mikroklimu na svakom od medija gde, takozvanom, nazovimo to kao eufemizam, kulturnom politikom određenog medija, se formira šta je popularno. I onda imaš top listu na nekoj televiziji gde svih top 10 izvođača zajedno ne mogu da prodaju 500 karata na nekom događaju. Znaš, kako je to top lista i na osnovu čega su oni na toj top listi. E sad, znaš, ima tu drugih problema. Specijalizovane top liste, autorske top liste, ovako ili onako, to je jedna stvar koja je potpuno legitimna. Ali legitimna onog trenutka kada ti prvo imaš jednu objedinjenu top listu na osnovu koje mi možemo da govorimo. A s druge strane, postojala uvijek i ta podela, jer je kod nas, nažalost, kultura počela da se posmatra kao normativan, a ne kao deskriptivan pojam. U prevodu, kultura raslojava i opisuje razlike među nama. I na osnovu kojih nam je lakše da se identifikujemo, prepoznajemo i formiramo sopstvene živote. Ali ona nije tu da nam na osnovu tih razlika govori da li si ti dobar ili loš čovjek. Znaš, da li si ti bolji ili loši, da li ja tebe treba da manje ili više da vrednujem kao osobu. Nažalost, kod nas je ta atmosfera stvorila još 90-ih, na toj nekakvoj takozvani podeli, nazovimo je ono, nesrećnim tim terminima prva i druga Srbija. Znaš, gde je slušanje određene muzike se vezalo uz određen skup moralnih vrednosti. Gde je značilo, ukoliko slušaš ovu muziku, to ne znači samo da si seljak, nego glasaš za slobu ili šta god. Znaš, i onda to nasleđe je zapravo pogrešno. Znaš, ono je užasno pogrešno zato što na taj način onemogućava dijalog i to je kultura polarizacije, kultura razlikovanja, znaš, ne kultura približavanja i spajanja. Mi ne možemo da izmislimo 7 miliona novih ljudi koji će da slušaju našu muziku. Mi moramo da napravimo most između svih ljudi koji postoje trenutno i na kraju krajeva, zašto bismo uopšte vrednovali ljude na osnovu toga kako muziku slušaju? Znaš, to je prosto jedna opisna stvar. I ti nikada nećeš vidjeti listu na kojoj su nekakvi narodnjaci, nekakvi reperi i urbani i svi zajedno. Što bi prema tržištu trebalo da bude legitimna stvar. Znaš, i onda sad tu ide ceo lanac problema koji nastaje iz toga kako se nositi sa time. Danas zato imaš ove fenomene kao što su ovi popularni YouTube izvođači koji ono, kod toga da pune arene do ne znam čega, imaš fenomen da radikalno polarizuju ljude koji su u fazonu, ovo je odvratno, ovo je užasno, ili kao ovo, ili klinci koji su u fazonu, ovo je sjajno.
i mi koji ne možemo da razumemo zašto je njima to super. Mm-hmm. A naša ti klinci, kao što sam malo pre pominjao, te konzumiranje kulturnih matrica, oni u svom telefonu, zato što kultura više ne iziskuje trud i vreme, oni u svom telefonu imaju i tehno, i rep, i narodnjake, i ovo, i ono, i oni sve slušaju podjednako, bez nekakvog otklona. Ali kako to da onda baš biraju taj pravac kao omiljeni? Zato što nije pravac. Zato što ako pogledaš, ta muzika je određen nekakav sinkretizam. Ona nema žanrovsku odrednicu. Ona u sebi sadrži sve što je trenutno popularno. Znači, od trepa, karipskih ritmova, trilera na vokalima, narodnjačkih tekstova koji su negde ostavila me, ostavio je razbi čašu, ono, celu noć arlaučem, šta god. Znači, ali kada posmatraš objektivno, Mile Bas je to radio sa Južnim vetrom 80. godina. Znaš, kada je harmonika otišla u drugi plan i kada su sintetizeri sa različitim onim furlama i šta ti ja znam efektima izašli u prvi plan i tekstovi koji su gađali radničku klasu. Znaš, to srča lomi, oj majko kukulele. Znaš, i to je bilo to, ono, od Šemse do, znaš, no, Dragane Mirković. I onda si posle toga imao turbo folk period i ne samo turbo folk, nego taj širi spektar muzike koji takođe, znaš, ti kada posmatraš, ne znam, baš sam skoro radio intervju sa nekim ljudima koji su u to vreme producirali muziku i kao, znaš, poslušaš, ne znam, Jay-a sa Mesama 87. godine, znaš, to su nekakvi latino ritmovi, znaš, sa nekakvim, ne znam, kakvim melodijama na koje on peva nekakav narodnjački vokal sa nekim šlagerskim tekstom. Znaš, to je opet nekakav spoj i danas imaš to isto, samo nekako modernijem aranžmanu. Posebno što postoji taj četvrti imigracioni problem, jer kao jel te bio, imao se ti tri velike migracije nakon raspada, nakon drugog svjetskog rata političku migraciju, jel te, ono, Australija, Novi Zeland, Amerika i to. Nemačka. Četnici i to, ne, nije toko Nemačka. Nemačka dolazi u tom drugom talasu migracionom, gastarbajt, radnička migracija, imao si treću izbegličku za vreme rata, sada imaš tu, kako je moj dobar prijatelj koji radi u Ujedinjenim nacijama rekao, pošto se on bavi tim programima, kažu oni, nije tačno da Srbija nije konkurenta na tržištu izvozom, izvozimo novi optimizam, to jest izvozimo obrazovani kadar. Pa znači, obrazujemo ljude, mi imamo sada taj odliv mozgova, što znači da prvi put ljudi koji odlaze su ljudi ono, sa visokim stepenom obrazovanja, fakultetski obrazovani, sa master diplomama, sa doktorskim... Jesi ti razmišljao da odeš? Apsolutno jesam, da, ali... Nikada nisam zaista do kraja to, nisam nikada zaista verovao u to. Ja sam jedan od onih koji veruje da ovde treba da se ostane po svaku cenu. Ja se tu slažem. Znaš, da ovde treba da se ostane po svaku cenu i na kraju krajeva možeš da odeš negde preko i da postaneš uvaženi građanin te zemlje i da dobiješ sva moguća društvena priznanja u toj zemlji, ali uveče kada spavaš sanjaš o maternjem jeziku. I... Ja sam jedan od onih koji kada otputuje negde, posle dva meseca mi je već muka, ne mogu više, ja poludim od nostalgije, znaš. Ja mu imam potrebu da se vratim, ja volim svoj kraj. Ja sam 9 godina bio na polju. Gde si bio? Srednja škola, Švajcarska, faks, London, Španija. Kako je u Švici, vrate? Ful je u Švici. E, to vidiš, to je popkulturni fenomen. Ja sam, vidi, kako ti kažem, u mojim srednjoškolskim danima, kad je to bilo, ja sam mentalno bio pravi gastarbajter. Ja sam brojao dane, minute kada ću se vratim. Ali vidiš, ali sad imaš ogroman problem identiteta mladih koji su rođeni u tim zemljama. Ti sada imaš klince koji imaju na leđima i tetoviranu kosovsku devojku, ono, boj na Kosovu, razumeš, ceo motiv, nikad nije bio u Srbiji. Nikad, da, nikad nije bio, a tek što nije bio. Znaš, a s druge strane, negde će uvek biti građani drugog reda u tim nekakvim radničkim naseljima okolini Frankfurta, Hamburga, ovamo ili onamo, koji sedi u školi gde, ne znam, ti klinci imaju nekakav tački identifikovanja, gde slušaju nekakve nemačke izvođače koji su ovakvi ili onakvi. Znaš, ovo nisu živegetizovano tamo. Mislim, ali ne on, svi, ali... Ali zato oni kada čuju nešto to, znaš, to ima šmek Rijane, šmek ne znam, Drake-a, šmek ovoga ili onoga na srpskom jeziku i da to ima ono 100 miliona pregleda na YouTube-u, znaš, to je njima užasno važno. To je njima užasno važno. I samim tim, istina je da donekle ono, dijaspora kreira sada nekakve kulturne matrice i način na koji se konzumira kultura ovde, zato što je to prosto publika koja ima novac da plati. Znaš, ali onda taj novac dolazi ovde koji stvara jednu drugačiju atmosferu. Sada se polako prvi put, upravo zbog toga, pojavljuju muzičari koji mogu da žive od muzike. Znači,
nisu lopovi, nisu kriminalci, nisu nikoga lagali, nisu nikoga prevarili, ništa od svega toga se nije desilo. Ljudi koji su mlađi od 30 godina, koji zarađuju ogromne pare od muzike i koji tu te pare dalje prosleđuju klincima sada, generaciji dece od ono 18, 19, 20 godina, koji pod njihovim patronatom zaista mogu da ne vjeruju što će sutra da jedu, pokriveni su. Mm-hmm. To je užasno važna stvar. Formiranjem te pop vertikale mi onda možemo da govorimo o nekakvoj alternativnoj sceni. Jer da bi alternativna scena bila alternativna, ona mora da bude alternativna u odnosu na nešto. Nešto, da. Znaš. Tako da je to sve jedan veliki začarani krug koji je užasno važan. I tako, eto, te su neke teme kojima se ja opsesivno bavim u posljednje vreme. Dobro. Turista sam trenutno tu. Super, odlično, jedva čekam da čujem šta su rezultati tvojeg putovanja u, to, u tom smeru. Nešto smo ovaj, u samoj najavi, mislim i to, zbog toga imam pripremljeno to pitanje, kako si birao likove koje si situirao na svojoj koži u stvari? Uje! Opet govorimo o problemu identiteta. Dobro. Ovaj, a to ima veze i sa temama koje obrađujem. Kod mene je to sve nekako povezano. Dakle, i kako sam radio ayahuasku, i kako sam išao na suspenzije, i kako sam radio ove priče, ima veze sa time koji su likovi i kako ih setovirani, i ima veze sa time kako sam odrastao. Mm-hmm. Ovaj, hoćeš kraću ili dužu verziju? Ajde, daj mi ovako kraću, pa ćemo posle o nekom neformalnom ovaj, druženju dužu verziju. Postoji... Dakle, kada odrastaš u određenoj sredini gde jedna stavka u tvojom identitetu je malo off, na primjer imaš drugačije ime, je nešto što te automatski izdvaja kada si dete. Da. Ako imaš još jednu stavku kao drugi stepen, na primjer konfesiju, versku pripadnost i ime, to je već ono dublji nivo razlikovanja. Ako imaš i treći stepen, ono, na primjer da ti je drugačija boja kože, to ti se sad već radikalno razlikuješ od okruženja u kojem se nalaziš. Nažalost, u vreme u kojem smo mi odrastali tih ranih 90-ih godina, u to ratno vreme, moje poreklo iz mešovitog braka, način na koji izgledam, kako se zovem i okruženje iz kojeg dolazim, me je radikalno razlikovalo od ljudi u kojima sam bio okružen. S druge strane, išao sam u školu u kojoj nisam poznavao nikoga, kad kreneš u prirazvosne škole i ne poznaješ nikoga, je veliki problem zato što si odmah outsider. I na sve to, ako dodaš da sam ja u tu školu morao da idem zbog svoje sestre, jer moja rođena sestra ima Downov sindrom i to je bila jedina škola gde su primali osobe sa Downovim sindromom, jer sam ja kao njen pratilac morao da idem u tu školu. Ni ona, ni ja tamo nismo poznavali nikoga. To je bilo uz Majo Jovanović u Brać Jerković u Beogradu. I ovaj, ti vrlo rano počinješ da osjećaš na svojoj koži da postoji nekakav problem. Znaš, znači, znaš kako to deca rade u tim godinama bez društvenog filtera, bez ikakvih normi, na jedan prilično banalan onaj dečiji način, ali to su stvari koje vrlo rano otvaraju neke rane i postavljaju neka pitanja. Znaš, i onda kada se ti vratiš, znaš, često sam se tukao kao klinac u školi, bio sam zlostavljan puno u školi, ono, i kada dođeš kući, kada pitaš mamu, ne znam, mama, zašto mene ne vole, šta tebi Keva kaže? Znaš, kad si dete od 9 godina. Dakle, priča negde počinje tu. I onda kroz vreme, u potrazi za tim identitetom, za tim mestom pripadanja, ovaj, nađeš se negde zarobljen između svetova. Da shvatiš da ne pripadaš nigde do kraja. Znaš, ja sam svuda bio prihvatan, negde obe ručke su me sa oduševljenjem prihvatali, razumeš, negde su me sa prezirom odbacivali, ali nigde nikada nisam bio zaista ravnopravan. Da. Nigde nikada nisam bio zaista kao da se podrazumevam. Uvek sam bio ili nekako egzotika ili nešto s čemu nije baš mesto tu. Nažalost, veoma rano sam ono, bez roditelja, živjeli smo u ekstremnom siromaštvu, proveo sam neko vreme i na ulici i onda ja sam izbacivan ukupno iz 5 škola, pa sam na kraju završio ono, pravo na redovno školovanje, srednju saobraćajnu sam završio GSP college na Vračaru. Samim tim to jel te vuče jedan spektar ovaj, problema u životu sa okruženjem, sa ljudima, sa ovim ili sa onim. I ovaj, kada postavljaš sebi pitanja, nemaš nekoga ko bi ti dao odgovore na njih. I ovaj, kakav si čovjek kad ustaneš ujutro, takav si čovjek koji legne uveče. I kakav ćeš biti u toku dana. Znaš, nemaš mnogo izbora. I onda kada ustaješ kao mlad čovjek ujutru zbunjen, i legneš uveče u krevet zbunjen, kakav si u toku dana.
Jednako zbunjen. Jednako zbunjen. E vidiš, još kada u tom okruženju nekom u kojem sam ja odrastao dodaš jedan ključan faktor, a to je da je okruženje u kojem sam ja živio bilo strašno agresivno. I mislim da je... Agresivno i vreme, verovatno tako. Vreme je za sve bilo. To je, mislim, to je sad već ono neka toliko opšta stvar da ni ne pominjem. Šta se dešava u tom trenutku kada si ti jedan klinac u takvom okruženju? Znači, ti si užasno tužan, ali... Ne znaš kako to da iskažeš i... Dve stvari su tu problem. Prvi je, ta tuga je apsolutno bespotrebna. Znači, ne služi ničemu. Ne može da ti pomogne ništa. S druge strane, ona čak može da bude vrlo opasna po tebe. Jer kada pokažeš tu vrstu slabosti u okruženju koje je strašno agresivno, vrlo brzo ćeš biti testiran. I onda šta naučiš u tom strašno mladom uzrastu? Naučiš da kada si tužan, da tu tugu pretvoriš u bes. Svaki put kad si tužan, ti postaneš besan. Svaki put. Ja sam bio mnogo besno dete. Znaš, i onda vremenom kada svaki čovjek koji napravi nekakav uspjeh i kaže da sreća i ne nabroji razloge, među razlozima ne nabroji sreću, laže sebi i drugi. Dakle, kako da imaš i malo sreće u životu i kada se izvučeš iz svega toga, ali ti mehanizmi, to ustrojstva koje su bilo u tebi, postoji sada toksična, sa kojima ne znaš šta ćeš. Ti treba sada nekakvim hodom unazad da prepoznaš šta je to. Znaš, gde si sve napravio greške, kakve si propuste napravio, a postoji taj moment kada pogledaš u bezdan i bezdan pogleda nazad u tebe i kada zaista potoneš, kada depresija ono, te pojede živog, znaš, i kada se osjećaš bespomoćno, ali zaista ono, egzistencijalno bespomoćno, i kada se osjećaš da ako pogledam preko ramena na sve što sam uradio dobro ili loše, ako se usudim da pogledam, imam odlične šanse da potpuno poludim, znaš. I osjećanje bezvrednosti, znaš, samopouzdanje koje je nula. Jednim velikim delom posao koji radim nastaje iz toga, znaš, kao skrivanje na otvorenom. Udžbenički primjer skrivanja na otvorenom. Potreba da mi drugi govore kako sam do jaja. Znaš, da mi daju nekakav vetar u leđa jer sam samopouzdanja nisam imao. Tako da, kada se krećeš kroz ta pitanja, vrlo, vrlo rano se javljaju ontološka pitanja. Ja ih sad prepoznajem kao ontološka pitanja. Tada kad mi kažeš palatalizacija, gađam te kamenom u glavu. Znači, znaš, postoji. Znaš, ja to tada nisam znao. Ali sam osjećao neku egzistencijalnu potrebu da ostvarim kontakt sa nečime što zapravo ima smisla. Pio sam, tuko sam se, ništa nije pomagalo. Išao sam u teretanu, ko kaže teretana pomaže, ne pomaže. Išao sam na boks, ne pomaže. Meni ništa nije pomagalo, znaš. Ali jedna stvar koja je od uvek bila prisutna su bili stripovi. Iz nekog razloga. Dylana Doga sam obožavao. I Dylan Dog je uvek sve na vreme, on ima neku mudrost koju izvali i to je ovako zvezdica tu, znaš. I onda je ispod na drugu stranice izvor odakle. Sećam se da je jedan od prvih gotivnih citata koje sam video kod Dylan Doga se pojavljivao da je bio Oscar Wilde. Jedan rekao, ko je taj Oscar Wilde, daj brate da vidim ko je taj, odem u tadašnji plato koji više ne postoji, kupim Oscar Wilde slika Doriana Graya. Ja tu zapravo počnem polako da iz stripa ulazim u nekakvu svet književnosti. Onda iz te nekakve, znaš, beletristike počinješ da ulaziš u nekakve, ono, malo, znaš, susrećeš se sa autorima koji počinu da postavljaju nekakva ozbiljnija pitanja. Prvo ozbiljna pitanja sam sreo zapravo kroz naučnu fantastiku. Sa Arthurom Clarkom sam se zapravo prvi put susreo sa pravim ontološkim pitanjima kroz popularnu kulturu. Zato je popularna kultura užasno važna. Između ostalog. Zato što može običnom čoveku da približi teme koje su inače rezervisane za jedan elitni sloj društva, za jedan akademski sloj društva. I Arthur Clarke je bio ulaz u nešto ozbiljnu književnost. Preko njega sam upoznao Stanislava Lema. Kad sam pročitao Solaris, to mi je promenilo život, pa sam onda se upoznao sa likom i delom Filipa K. Dicka, onda mi je, ono, Filip K. Dick me oduvao, znači, načisto me oduvao. Prvi roman njegov koji sam pročitao je bio je Tecite suze moje reči policajac i, ono, pocepao sam se na pola, sam se prepolovio. Vrlo zanimljivo liku, glavni liku delo je novinar, odnosno TV vojitelj. Ne znam, igra sudbine, reci ti meni. I onda je bila jedna žena koja mi je mnogo pomogla, koja mi je spasila život kada sam imao 15 godina. I ona mi je dala tada jednu knjižnicu na poklon. I u pitanju je bio roman Glad norveškog nobelovca Knuta Hamsuna. Roman koji govori o neimenovanom liku, koji je pričan u
koji je ispričan u testimonijalnom izrazu u prvom licu jednine, dakle, tako da ti ostvara puno tačaka za povezivanje, koje je, by the way, isto novinar, i koji prolazi ogromnu krizu gladi kroz norvešku zimu u vreme velike inflacije. To je inače njegov prvi roman, on je zbog tog romana i kasnijih dela bio ovenčan Nobelovom nagradom, kojom je kasnije oduzeta zbog nekih drugih kontroverznih stvari već sa njegovim životom, ali to je druga tema. Druga tema, da. I mislim, jer tema i dalje to je, to važe. Da, jeste, da. Tako da ja meandiram puno, tako da ćeš morati malo ozbiljnije se potruditi da me vraćaš na temu. Ali znam da znam, nisam izgubio tok. Znam. Knut Hamsun mi je, ono, i dan danas eno imam kod kuće, posebno čuvam prvo izdanje Knuta Hamsuna na srpskom jeziku s početka 20. veka, koje ne znam koliko vredi, ali to je nešto što je, koje sam dobio od njena poklon s tom ženom koja mi je bila nastavnica u školi, sam i dan danas prijatelj. Ono, kada sam se ženio, bila je na našoj svadbi i koji dugujem jako puno toga u životu. Ja nju kad kažem, Dragana, hvala ti puno što si mi toliko pomogla, ona meni kaže, džabe sam ja sejala ako zemlja nije bila plodna. Kada sam počeo da se tetoviram, to je u početku bila neka cool stvar. Kasnije sam ja skapirao da je to zapravo bila ono emotivna kompenzacija za svoju emotivnu nezrelost, a onda sam istetovirao sve pisce koji su mi bili važni u životu. Tako. Da. I to je, no, to se pokazuje na ruku, to na celom rukavu se nalazi? Da, celom rukavu su pisci, među kojima i Philip K. Dick i Arthur Clark, između ostalog, tako da tu su ti pisci koji su mi značili puno. I imam preko cijeli grudi isto motiv iz Homerove Ilijade. Imam celu desnu nogu, imam puno tetovaža. Imam puno cveća, najviše cveća imam. Ko i kebana. Imamo sad neke pitanja koje su ono nekako, rekao sam ti ja još na početku, ono, copy with pride, tako da krademo, ono, taj bullet round je to u fazonu 4 pitanja koje postavljamo svim gostima. Samo napred. I prvo pitanje je, koja je tvoja neka rutina ako imaš kad ustaneš? Ja ustajem svako jutro u 5. Svako jutro? Svako jutro ustajem u 5. Treniram u 6 ujutru, doručkujem nakon toga i onda idem na posao. Strava. Koju knjigu si najviše puta preporučio ili poklonio nekome? Glad Knuta Hamsuna. Ali, znaš ako, u posljednjih 10 godina mnogo čitam američku savremenu prozu i mislim da je američka savremena proza trenutno najbolja književnost koja postoji na svetu. Otvoreni smo za polemisanje, ko želi. Nisam ljubitelj skandinavske književnosti, iako sam veliki ljubitelj Knuta Hamsuna. Tako da posljednjih, recimo, 2-3 godine ono, masovno preporučujem svima Jonathana Frenzena, Adama Hazleta, Eugenidisa, ne znam, to su, znači, Iana McKeana, znači, to su neki američki pisci koje je stvarno, ali pre svega Jonathana Frenzena i Adama Hazleta. Ima tu sa početka 20. veka jako puno isto američkih pisaca, uvek Arthur Clarke, uvek Philip K. Dick, uvek kao kruna naučne fantastike Stanislav Lem, jedini pisac naučne fantastike koji je uspeo se otrgne od stilsko-tipoloških odrednica žanra i da stvori zaista visoku kvalitetno umetničko delo. Dobro, ne, to je to, okej. Okay. Mislim da je to dosta. Dobro. Da sad držiš predavanje, na primjer TEDx predavanje, iz koje teme bi bilo? A da nije tema kojom se baviš ti inače ovako, da nije inače muzika i to, da nije inače čime se inače baviš, nego nešto što je ono, tvoj neki interes ili moj, hobi. Moj interes je vrlo jednostavan, to je mit o potrazi. Dobro. Dakle, uopšteni tem. Najstarija priča na svetu je mit o potrazi. Čovjek od kako postoji, on traga. Da li prostorno, da li unutrašnja potraga. Ali... To bi bilo tvoja tema. Da, jer moj ceo život je zapravo mit o potrazi. I šta je nešto što misliš da većina ljudi, čak i ljudi bliski tebi, ne znaju o tebi? Da sam zapravo vrlo povučen. To verovatno, mislim, ne znam, ja ovako se spolja, ja ste danas upoznao, ali ovako da, ne deliš mi tako. Znam, vrlo, vrlo sam ekstrovertan, još jedan primjer užbeničkog skrivanja na otvorenost. Jasne. Ljudi ne znaju da živim prilično zdrav život, da ne izlazim nikad, nigde. I da ne patim od toga. Jedino na koncerte, to je velika ljubav su mi koncerti, kad god mogu postim koncert, ali zaista kad god mogu da odbijem poziv da odem negde, ja odbijem.
Dobro. S tim da je onda ovo velika privilegija što sam tu. Hvala ti, ne, hvala ti puno na tome. I da. Još jedno pitanje koje ne postavljamo svim gostima, a to je koji savjet je dao Novak Đoković? Ne, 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 skoro si radio intervju sa njim. Jesam, tako? Da. Ovaj, nije mi dao nikakav savjet. Nekako ja sam čuo drugačije. Nekako smo ovaj, ne znam, ono, Novak Đoković me je prijatno iznenadio. Mislim, sad za ljude koji me dobro poznaju imam dužnost da ovaj, pomenem jednu stvar, a to je da ja imam strašno rigidan odnos i negativan prema profesionalnom sportu. Dakle, ne volim profesionalni sport. Iz kao zdravstvenih razloga što to radi sportisti? Ne, ili zbog komercijalizacije? Iz etičkih moralnih razloga. Znači, profesionalni sport sa svih aspekta poslovanja smatram uvredom za ljudsko dostojanstvo. I ovaj, sport kao takav volim, sportove volim. Znači, i mislim da su veoma dobri. Ali, znaš, recimo, fudbal je divan sport, ali ako posmatramo FIFA kao organizaciju, ona je horor. Da. Znaš, i mislim da postoji strašna disproporcija između onoga šta sportisti dobijaju u odnosu na ono šta, čime se zapravo bave. Okay. Bez nepoštovanja, znači ne želim da pokažem nepoštovanje prema bilo kakvom sportisti kao takvom, znači zato što sam svestan koliko je truda, onoj žrtve uloženo to. Govorim samo o poslovnom modelu profesionalnog, zato i kažem profesionalni sport, ne amaterski ovakav i onakav. E. I, ovaj, i naravno, s druge strane, u javnosti kod nas, ono, slika Novaka Đokovića, i, znaš, čovjek ti iz frižidera izlazi, da. Razumeš? I onda, pre nego što sam ga upoznao, on mi je dugo vremena bio simbol tog odnosa prema profesionalnom sportu, znaš, način na koji se njegovo ime spinovalo i vrtelo i korišćeno da bi se maskirale druge važne teme u javnom diskursu, znaš, prosto kao je 2012. godine kada je Toma Nikolić došao na vlast, taj dan je Novak Đoković igrao neki meč koji je trajao jako dugo i zbog toga veliki procenat ljudi nije izašao na izbore. Znaš, ono, to je za mene važna tema, znaš, i ovaj, kada sam ga upoznao, nisam očekivao. To su sada moje predrasude. To su sada moje predrasude za koje sam apsolutno kriv. Ovaj, nisam očekivao jednog tako pristojnog, prizemnog, skromnog, beskreno dobrog momka. Znači, ono, da ga ne pozna, da ne znaš ko je, u životu ti ne bi palo na pamet da je jedan od najboljih sportista na planeti i da je težak ko zna koliko miliona, ako ne milijardu. Da. Tako da, i čovjek sa kojim ležerno sediš i razgovaraš isto ovako potpuno. Znači, to je, eto, to mi je glavni utisak i nekako je sve ostalo u tom utisku. Savjet mi, ono, ne znam, brate, ti nije rekao nešto za, da si rekao da si skoro postao roditelj i da ti je dao savjet za dete? Da mi je dao savjet za dete? Tako, wow. Gde mi je žena? Ne znam, ovaj, onda ništa, onda mi onda je super što si preneo taj neki utisak njegov koji je ostavio na tebe. Jedina stvar koju znam da je pričao na tu temu koja nije ušla u intervju jeste da ne veruje u ocene u školama. Da. To je nešto pomenuo, da kao sistem obrazovanja, kao kroz ocene za decu do određenog uzrasta misli da nije dobar. Ali osim toga, ne znam, zaista, eto, možda se ne sjećam. Morat ću Tamaru da navatam. Zaista, da, ne znam šta ti je Tamara rekla. E, ljudi pričaju svašta, nemoj da veruješ sve što čuješ. E, svemu što čuješ. Ništa, hvala ti što si bio gost u ove sofre. I ovdje ćemo završiti. Hvala puno. Hvala vam. E. Ovaj podcast je produciran od strane Mokrin House teama. Za organizaciju i logistiku zadužena je Tamara Radan. Branislava Brandić je radila na dizajnu i montaži. Nikola Cvijan je tehnička podrška, dok je Tamara Kojić konceptualni konsultant. Epizode vodimo Bogdan Srbljin i ja, Ivan Brkljač. Zapratite Sofra Sredom podcast kanal i ocenite nas na vašoj podcast platformi. Čujemo se sljedeće srede sa novom dobrom pričom.